Izbori, veliki izbori. U nedlju vašem gradu ko zna kad je opet. Izbori, veliki izbori. Glasajte za listu broj 7. Ko zna kad ćemo više ikad, nećemo više nikad. Znači, ako vi pune prođemo više, ne dolazimo u vaš grad. Izbori, veliki izbori. Kupon imaš pol litre kalelarske kad dođem ja za gradonačelnika s menom vijećnici. Evo još jedno, ali bolje da doći ti drugo curo, neću ja snima sve. Ja ću sa žuganom. More. Majčice. Na Ričarda. Ma da, evo. Aj, poslije ćemo. Slušaj što ti govorim, znači ovo otkineš ovi, imaš... Ti ti gledaš, si drogiran. On je drogiran, Dragane! Tome! Ajde! Evo sam ću vam dati ovi nagradni kupon, otkinete mi glavu i onda imate s ovim kuponom po litre pive u vijećnice kad budem gleda nakon. Nemojte samo ovo izjutra svi dođu. Dobro! Živjeli. Ovako znači, nagradna igra, ovo ti je perforirano, otkineš mi glavu i čuvaš ovih kupova i to ti je pol litre pive kad ja budem gradonačelnik s menom piješ. Evo gospodin se imam i čuvajte moju glavu još 15 dana. Bačnicu ćemo mi otvoriti. A ovo će vam to tamo, ne mogu pol litra, bit će ništa, neće ni doći. Pa ćemo onda to sve zajedno. Ajde. Tempera, kiša nebo oboji, takve boje nebo tvoje, otkad me ne voliš. Kao tempera, kiša nebo oboji, takve boje nebo moje, otkad me ne voliš.